8:42, u sami najavi rekli sam da ćemo imati gosta i jedna zanimljiva manifestacija, zapravo radi se o bakljadi u Zlotu, ona se tradicionalno uvek održava 30. aprila. Čućete, ko ne zna, kakav je to običaj i kakva je to zapravo manifestacija i ne postoje, nažalost, pisani tragovi, ali ova manifestacija datira još iz davnih 1952. godine, drugačije se ranije obeležavala, nešto o tim običajima i približit će nam naravno samu manifestaciju da čujemo o čemu se radi. Sekretar KUD-a Petar Radovanović iz Zlota, gospođa Ljiljana Vukić, koje naravno želim dobro jutro i dobrodošlicu. Dobro jutro i hvala vam na poziv. Pa evo, ja sam generalno u najavi već otprilike nešto ukratko rekla. Tradicionalno se uvek bakljada obeležava 30. aprila. A datira još iz 1952. godine. Vi ste nam nešto spremili na samom početku, čisto da približimo gledaocima o čemu se radi o ovoj manifestaciji. Pa dugo smo razmišljali o kako bi je formulisali i opisali tu našu tradicionalnu bakljadu. Bakljada, odnosno baklja, je simbol slobode. Vatra pruža zaštitu, toplinu, svetlost. Ona stvara i održava život. Moć vatre se ogleda u verovanju da plamen, odnosno žar, svečano zapaljeni baklji donosi ljudima plodnost i napredak. A da je u stvarnosti stvarno to tako, govori i baš ta dugogodišnja tradicija i broj učesnika koji se iz godine u godinu sve više povećava i pridružuje našoj tradicionalnoj bakljadi. Odlično, pa tako i treba da bude, tako što je lepo, verovatno se i mladi uključuju sve to više. Veliki pomak je urađen na tom polju što se toga tiče i nama, što je posebno nešto drago u svemu tome, što se generacije koje su rasle i stasele uz bakljadu vraćaju bakljadi, vodeći svoju decu i svoje unuke. Ujedno se tu i sreću posle dugog, dugog godina, pogotovo žitelji koji žive van Zlota. Da, van Zlota. To je baš lepo. Recite mi, otprilike, od kad ste vi u svemu ovome i od kad se bavite ovom manifestacijom? Vi lično, znači... Gledajući kroz moj lično učešće u manifestaciji, pa blizu 40 godina. Dakle, nekih 20 godina niste, to jeste 25-6, pa ste ovih resto od 70 i neko prilike. Da, i lično je moja satisfakcija u svojoj toj priči što sam ja rasla i stasala. Da, i verovatno učestvovali, ili tako? Učestvovala normalno, pogotovo u tadašnjem, kada je postao izviđački odred 27. maj. Upravo je to deo, kada ste malo pre spomenuli da se na poseban način radila, da je bilo još dodatno na sva tri brda u okolini Zlota su prvo se ložile logorske vatre, da bi se posle glavno dešavanje prebacilo dole u centru Zlota. Da, a to vidi, nažalost, sada je to nešto drugačije, dosta malo i ima društava što se tiče ovih drugih društava. Sad sam, eto, u trenutku mi je stomoza kako se zove društva koje se bave paljenjem logorskih vatri i ovi... Pa i to su mako izvidjačka društva. To je, nažalost, sada sve manje i manje. Da, planinari, pa znate šta, samim menjanjem propisa puno što šta nama iziskuje da mi imamo, trebamo imati i ostvari dodatu prateću opremu, zato što je ipak to priroda, ipak se radi o vatri. A znate i sami kada vatrena stihija, ne daj Bože, krene bude. Da, tačno. Dakle, ova bakljada, kao što sam već i rekla, održava se svake godine 30. aprila. Kad kreće to negde? U večernjim satima, ili tako? Okupljeni. Mislim, baš ovaj revijalni deo, što se kaže. Revijalni bakljada kreće u 19 časova sa svečanim defilejem. I sa svečano normalno defile prate, poenta je svega toga što defile prate zapaljene baklje. Ovo bude zajedničko kola oko ogromne vatre koja se dešava u samom centru Zlota. I naša satisfakcija, odnosno što ste me malo prepitali zašto sam dugo godina ostala u svojoj toj priči, ozarenost lica te dece, to je nešto, jedan poseban doživljaj u svemu tome, zato što su oni učesnici i oni osjećaju sebe važnim. Da, važnim bitnim. Važnim, jest. A da li ćete imati neke goste sa strane?
Svake godine, u našim, što bi rekli, mogućnostima, mada smo sada u povoljnoj poziciji, to moram da naglasim, po prvi put nam je pokrovitelj grad Bor. I mi organizatori, normalno, Kut Petar Radovanović, i veliku pomoć imamo od mesne zajednice Zlot, normalno Centra za kulturu, to je i osnovna škola Petar Radovanović iz Zlota, planinarsko društvo Dubašnica. A što se tiče ovih gostujućih kudova, po prvi put ove godine imamo kud Rumulijanu iz Gamsgradske banje grada Zaječara, kud Đure Jakšić iz Sumrakovca, opština Boljevac. Naši dugogodišnji učesnici bakljade su kud Novo Selište iz Bora i normalno domaćin kud Petar Radovanović. Znači, bit će veselo i to verovatno traje do kasnih sati ili do ranih jutarnjih. Pa traje do jutarnjih časova, znači bakljada je u 19 časova. U 20 časova počinje kulturno-umetnički program. A s obzirom da je Kut Petar Radovanović uzeo za svoj dan 30. april, to nam je ujedno i proslava dana kuda. Mi se spojite i 1. maj. Da, jesu svoj toj priči. I onda od 20 časova imamo zajedničko druženje u našoj sali, normalno uz muziku. Moram samo da naglasim da smo ove godine učinili velike napore i doveli i trubače, jer ipak bez truba nema ništa, bez trubača stoji toj priči, i oni daju posebnu jednu energiju pa odlično, dakle vi pred 1. maj se zagrevate malo, posle nastavljate verovatno i 1. maja, tamo ljudi uglavnom ne rade pa mogu da iskoriste ovo vreme onako na veseliji način. Pa normalno na veseliji. Pa to je jedan početak. Mi smo prvi u nizu, što bi rekli, u okolini grada Bora, ko kreće sa tom manifestacijom, i onda uvijek kažu daj krenite pozitivno da bi se sve pozitivno završilo. Mi se doduše trudimo da to bude tako, na takav način. Jer je poziv otvoren za sve, ali tako svako može da dođe na bakljadu da gleda. Poziv je otvoren za sve, sa nama svako može i svako može da bude učesnik bakljada. Da, imamo i ture organizovane autobuse do Zlota. Da. Do Pećine, pa mogu tamo da dođu i na bakljade. Gde je konkretno bakljade? Gde će biti održana? Mesto? Mesto bakljade je... U centru sela ili? U centru sela. Znači, polazna tačka je osnovna škola, dvorište osnovne škole Petar Radovanović. Defile je do to što mi zovemo do benzinske pumpe, povratak nazad. I onda ide zajedničko kolo koje traje na sred centra Zlota. Znači, to je verovatno nekoliko minuta traje. To su ona duža kola, verovatno. To jesu ona duža kola, i kažem, evo, ove godine će to onako biti još, što bi rekli, poprilično veselije, jer ono što smo upravo malo pre spomenuli. Samo se nadamo da neće biti kiše. Mlada, ne verujem da će vas i to sprečiti da... Molimo, što bi rekli svi Boga, da nadamo se da će da nam usliši to, da imamo samo lepo vreme u tom dešavanju. Nadamo se i mi, a kad već smo malo čas pričali ko će gostovati, jer imate neka možda udruženja ili neke folklorne sekcije, kudove, gde ste se pobratimili pa vam dolaze u posetu, idete vi kod njih. Koliko je aktivan zapravo Kut Petar Radovanović, nezavisno od ove manifestacije? Nezavisno od ove manifestacije, Kulturno-umetničko društvo Petar Radovanović je dosta aktivno, dosta je sebe podmladilo, i upravo hoću da bacim akcenat na baš taj podmladak Kulturno-umetničkog društva, na te pionire, gde ih imamo trenutno tri grupe, od starijih do najmlađih. I moram da pohvalim rad folklorne sekcije osnovne škole Petar Radovanović i učiteljicu Svetomirku Žonjić, koja sebe daje u maksimumu u tom radu i stvorila da mi njih sada imamo preko 70. To je impozantan broj, zaista. Jeste, u ovome, i to je naš, što bi rekli, ponos i dika kulturno-umetničkog društva. Inače, mi već, evo sutra, moram da naglasim, odlazimo na takmičenju u Sokobanji, baš sa pionirskim folklorom. Znači, u nedelju imamo bakljadu,
ponedeljak, 1. maj je gostovanje na Miruču, Jorgovan fest i dodatne ovde. Odlično. Kada bi mogli još finansijski da se pokrijemo sa sredstvima, znači što se tiče gostovanja. Pa mi sad evo pozivamo ovako javno sve ove koji su zainteresovani za sponzorstvo da vam se jave, vi ćete ih rado prihvatiti. Mi rado ćemo da ih prihvatimo i normalno ja pozivam sve budite naši gosti. Da. 30. na Bakljadi, znači 1. maj već ovamo što je na već 2. maja gore na Zlotskim pećinama tradicionalni uranak. Jeste, i nadamo se da će, ja stalno pričam, ali evo opet da kažem da će vreme prvo poslužiti, odmah čim je lepše vreme, nekako je lepše raspoloženje. Pa jest, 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 jer pored muzike i pesme, vreme je glavni faktor u lepom raspoloženju. Ljiljana, ja vam se zahvaljujem na gostovanju, nadam se da ćete se lepo provesti 30. aprila, da ćete imati dosta gosti i da svake godine imate što više učesnika na ovoj manifestaciji i da više podmlatka bude svake godine i više generacija, što deda, baba, roditelje i dece. I nadam se da će ovo preći baš u tradiciju, da će se više posvetiti pažnje ovakvim manifestacijama kod nas. Hvala vama na pozivu, hvala na lepim rečima, a ja ujedno koristim priliku i pozivam vas da 30. aprila uveče, znači od 19 časova, budete sa nama. Potrudit ćemo se, naravno. Da. Hvala vam još jednom. Hvala vama puno. A predstavljamo